Nastavljamo dalje sa našim programom. U nedelju 27. aprila u Petrovčiću tradicionalno će se održati humanitarni dan pod nazivom Budi human ispred Doma kulture. Zatim treći sajam kolača, izložba ručnih radova, četvrta pasuljijada, slane i slatke pogače i sve će biti takmičarskog karaktera. Ovim povodom sa mnom u studiju gospoda Dušan Jovanović i Tošić Nenad, organizator i učesnik. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala lepo, dobro vas našao. Kako ste? Ste u pripremama? Pa jeste, bez nekih trzaveca. Priprema što ste sami priprema, mi smo to sve završili. Čekamo taj datum, 27. Tako da, što se tiče samih kandidata, učesnika, oni su već odazvali, prijavili, tako da nemamo nikakvih problema. Što se tiče samog udruženja, mi to mnogo ranije počinjemo sa pripremama i što kažu, sve naše manifestacije možemo ravno za neki mjesec dana već da krenemo pre. Lepo, spremni. Eto, spremni smo, samo malo plašimo se ove kiše. Nadam se da će do nedelje da se malo sredi vreme. Pa nadamo se. Tako da sam ja pogledao, svaki dan pratim preko interneta i tako da su rekli da će temperatura negdje biti do 20 stepeni i da neće biti kiše, neće najbitnije. Biti padanje, to je najbitnije. Najbitnije. Evo ja sam nešto samo rekla šta nas sve čeka, pa vi malo opširnije o programu ako može. Pa evo, dosta nam je bogat program, ali evo, dozvolite mi, ja bi moram malo da pročitam, da kažem da od 9 do 12 je dobrovoljno davanje krvi, to je redovno neko naše davanje, ali mi koje god manifestacije organizujemo, organizujemo davanje krvi i vanredno, tako da... jedno malo mesto koje je negdje oko 1500 stanovnika ima, ali da kažem da je to negdje do 20 davalaca krvi. Plus ono što je redovno i vanredno davanje. Po toga od 9 do 12 je takmičenje kuvanje pasulja. To je četvrta, kao što ste rekli, četvrta manifestacija po redu. Od 11 časova je sajam kolača, izložba ručnih radova. Odmah da se nadovežem da dosta iz ovog našeg kraja učestvuju razne udruženja, kao udruženje iz Kupinova, Šimanovaca, Deča, iz Golubinaca, iz Ovče, Boljevaca, Surčina i Petrovčija. Tako da ima dosta tih udruženja i pojedinaca koji će doći da se takmiče. Odličan je odziv. Mislim, ja sam bio vrlo zadovoljan. Čak sam se plašio i prvi sajam kolača, izložbu ručnih radova kad smo organizovali. Kako će biti, stvarno to su udruženje to prihvatili, jer to je nešto novo i na odnosu na druga druženja kad oni odlaze, to je jednolično, tako su mi rekli, ali ja, evo, ova treća godina je uvijek neku novinu, nešto drugo ubacim i tako dalje. Evo, to je to, ali u 11.30 je i nastup kulturno-umetničkog društva Kupinik iz Kupinova. To je mlado jedno kulturno-umetničko društvo, da kažem, pre jedno 3-4 godine su se formirali i svakim čast, ja sam prošle godine su isto učestvovali i odličan nastup imaju, tako da smo im pružili priliku da dođu i ove godine. U 12.30 je proglašenje pobednika i konzumacija pasulja. Pošto smo rekli da je to humanitarnog karaktera, sav prihod je namenjen našim invalidima u Petrovčiću. Porcija pasulja je 150 dinara, ali to je samo plaćanje prve porcije. Ko može da pojede još, mislim, više, ne mora da plati i tako dalje. 70 dinara je porcija kolača. Tako da će tu biti naši tamburaši iz Popinaca. Naravno, očekujemo i medijske kuće, tako da očekujemo i vašu televiziju, vašu ekipu da dođete, da obeležite to. I obezbedili smo, Boga mi, dosta nagrada, poklona. Tako da ja ne bih sada... Nećemo otkrivati šta je. Nećemo, da. Ali ću da kažem da očekuje nešto i ove žene posebno iz udruženja. Očekuje ih još jedno takmičenje koje ja nisam naveo. To je jedna tajna. Dobro. Tako da ni vama neću reći. A kad dođete, iznenadit ćete se. Ja mislim da jedno, to je jedno koje nije bilo u nekim... tako tim udruženjima, takmičenjima, to što treba da mi ubacimo jednu novinu i ja mislim da će se one oduševiti.
Super, ništa. I nas ćete iznenaditi. Ja bih, pošto sam već ovo već čitam ovdje, dozvolite mi samo da kažem Svobodno. Da nam je pokrovitelj manifestacije Gradska opština Surčin, ali moramo malo i da ih hvalimo i kudimo i tako dalje, ali mukotrpno dolazimo do tih nekih sredstava od strane opštine. Uvijek, normalno kao i ovdje, uvijek neki izgovor imaju, ali moramo reći da se najmanje daje za kulturu. To sami znate da prošle godine bilo dosta problema što se tiče kulture, ali slive odoše pare na neke druge stvari. Ali moraju oni da shvate da ove kulturne manifestacije koje mi imamo u Petrovčiću, pa i dalje, nije to samo eto druženje da igramo i da pevamo, ali mi to sve organizujemo humanitarno. I pre svega očuvanje i negovanje naše tradicije. E, pošto sada da ja bi da ne oduzimam mnogo vreme, da mi ne postavljate pitanje. Dobro, tako, neću. Za slušatelje. I mi smo, Udruženje građana za Petrovčić je jedno od najaktivnijih udruženja što se tiče gradske opštine Surčin. Mi smo sada spojili dve ove manifestacije. Faktički to je trebao da bude samo sajam i izložba ručnih radova. Za mjesec dana je trebao da bude pasuljada i slane slatke pogače. Mi smo to sad sve to spojili, ali već početkom juna imamo tradicionalni naš festival Zlatni glasovi, sećanje na duet Milošević Aleksić. To je jedan poznati duet naš, samo ću spomenuti Sremačko je selo malo to. To je taj duet, eto, da bi zbog gledalaca znali. Sećanje na duet Milošević Aleksić, gdje učestvuju mladi pevači, talentovani mladi pevači, predstavnici Radiostanica Srbije. Tako da, to je taj prvi deo koncerta, drugi deo je gdje mi dodeljujemo našu statuu festivala estradnim, poznatim estradnim umetnicima koji se bave očuvanjem i negovanjem narodne pesme. Tako da, eto, ove godine će biti 13. po redu festival. Naravno, još nisam se konkretno dogovorio sa opštinarima. Ali dobro, rešit. Ali nadam se da će da nam izađu u susret. Ja sam sigurna da će. I onda, evo, ove godine treba da održimo i po redu, to je negdje pred Malu Gospojinu, 14. manifestaciju, takmičenju u kuvanju riblje čorbe. I na kraju godine imamo večer duhovne muzike i srpske tradicionalne pesme, to je povodom Božićnog posta, gdje učestvuju mnogi crkveni horovi i estradni umetnici, baš te tradicionalne naše izvorne pesme. Onda vam kažem, eto, imat ćete vi posla, doći ćete vi kod nas. Naravno, vi ćete nas blagovremeno obavestiti, Boga mi vredni ste tokom čitave godine, a da ne zapostavimo ni učesnika. Kažite mi, kakvi su vaši utisci, već redovno učestvujete, jel tako, na ovim humanim danima, pa malo da mi prokomentarišete i ove silne diplome i ovo što vidimo na stolu. Redovno se odazivam Duletu Jovanović kad god pravi bilo kakvu manifestaciju. Što se tiče i tog Crvenog krsta i ove humane akcije, i ja sam vezan isto u Crvenom krstu mesne zajednice Jakovo, gde i kod nas isto tako država, ali je Dule nadmašio sve nas u ovakvim organizacijama što se tiče ovog dela što je sada naveo. Evo, ja sam doneo ovdje, pošto je ovo četvrta po redu pasuljada, imamo četiri osvojena, počeo sam da se bavim kulinarstvom od 2009. godine. Dobro. Osvojio sam 16 koje medalja koje pehara. Kod Duleta sam osvojio za riblju čorbu. Uzvaćite nas da probamo. Možete. I imam dva druga mjesta u pasulju. Inače, bavim se kuvanjem ovako za svoje društvo, za penzionere. Evo, imam ovdje zaklonicu, sam dobio od naše organizacije Gradske opštine Surčin, penzioneri nezavisni. Onda imam ovdje, radio sam isto humani kotlić u Zemunu za Zavod slepih, koji je što novac u zavodu, tako da sam se svuda, gdje god su me pozvali, odazivao. Ali ovo što Dula Jovanović organizuje, ja nemam reći, stvarno je spreman i radan i vredan i ume da napravi takve akcije i ljudi se odazivaju, tako da sve pohvale, sve pohvale. Odlično, ja se nadam da će u budućnosti biti tako. Pa,
sigurno. Rado se da pozovemo gledaoce vaše, da dođu, može. Ali evo, ja samo kažem da ne samo te manifestacije koje mi održavamo u Petrovčiću, nego mi pretežno u toku godine obilazimo domove gde su deca bez roditeljskog staranja, deca sa posebnim potrebama. Znači, to su te akcije koje stvarno zavređuju i dosta se ljudi odazivaju. Tako da čak organizujemo i velike koncerte sa nekim estradnim umetnicima, znači kad nam se neko dozove da je potrebna pomoć. Ali evo, sad ćemo staviti akcenat za ovaj, znači za 27. u nedelju. Kao što smo rekli, o 9 sati je takmičenje u kuvanju pasulja, ali da bi pozvali gledalce da ne, nadam se neće im biti dosadno zato što je stalno nešto neće, u toku dana, sam, da. Ali je ono najbolje negde oko 11 časova da dođu i da se pridruže. Biće lepo vreme, molit ćemo se Gospodu Bogu. Sve će poslužiti. I tako. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Naravno, pozivam sve naše gledalce da u nedelju 27. prisustvuju humanom danu Budi human, a meni sačuvajte kolače. Jel može naravno, tako? Naravno. Hvala još jednom vama na pozivu i očekujemo vas da dođete. Hvala i vama, pa se vidimo onda tamo, a mi nastavljamo dalje.